Marica, ali mogu mene da pokušam. Mene više odgovara tu da sedem, a? Gde ćete? Ne gostite tu. Pa ja vedem, zbog kukova. A, može, može. Onda izvolite. Sam operisio kuk pre 3 mjeseca. A, onda dobro. A, dobro, onda eto izvolite. To, izvolite. Izvoli, izvini, trebalo je da bude za stolom, međutim, svetlo nešto nije kako treba. Izdaju nas i reflektori i sve nas izdaju. Ovako mi odgovara. Jeste dobro, izuzev kukova. Dobro, ja sam operio pre 3 mjeseca, pa sam malo sam zeznuo situaciju. Izgubio sam kilo i po krvi. I onda sam se oporavio. Tok operacije, jel? Ne, ne, posle operacije, pa smo u šok soba, pa mi je iscurelo ono, oni nisu videli jedna transfuzija i to i to. Ja sam rekao da nećemo završiti krvi. Nećemo. E, znaš šta nas interesuje? Evo sad, i u kontekstu ovoga što si rekao, znaš, pamti se tvoje rečenice, sve je to normalno. Da. I kad kažeš sve je to normalno, u kontekstu odlaska selektora, u kontekstu onoga što smo gledali na fudbalskom terenu juče, u kontekstu vas kao trenera koji dođete, poklonite se, pa se izvinite ako nešto niste dobro uradili, znate i kome, pa i sa medijima i sa igračima. Šta je normalno, šta je postalo nenormalno? Ili kako vidiš ti trenutnu situaciju sporta kod nas? Dobro, ja bih više pričao o našem. Tako je, tako je. Ja sam ti samo dao onako šlagu. Ovo nije normalno u stvari da Zvezda pobedi Partizana 4-0. A nije to normalno? To nije više normalno. A je li normalno je se pravda, eto ti imaš to iskustvo da budeš i na čelu Zvezde i na čelu Partizana? Pa imam. I jedan si od retkih. Jeste, pa dobro, moguće da je bilo i Dulevu i Osjeć je bio i svi su bili. Mi smo profesionalci pa radimo tamo ili vamo. Drugo, sve je to normalno, a i Kosrci nije normalno. Znaš, ko je još? Da predsjednik kao Danilović, mislim da je Danilović, da ostavku pre isteka mandata i Pešić koji je imao već ugovor, pa je otišao i dao ostavku. Da. To je nas i malo poremetilo, pa sad treba se napraviti jedna dobra organizacija, da se nađe novi predsjednik. A to sad konačno stanje stvari, pošto za Pešića, ako bar verujemo medijima, ne verujemo puno, ali ima toga da kao još uvijek ima šanse da možda promeni mišljenje. Dobro, ima, da. Ima šanse, da Pešić je zadužio nas i pokazao sa dobrim rezultatima da čovjek je pokazao da se približimo Amerikancima, znaš. I to lepo smo se približili. Lepo, tako da... Zato što naši igrači više igraju tamo u NBA, pa sad je sve to normalno da igramo ravnopravno sa njima utakmice. Do četvrte četvrtine. A sad ko ću vam pitam, je li ti jutarnja energija nekako blaža, bolje? Zato što neke tvoje izjave govore u prilog tome i to u kontekstu sve je to normalno. Po dobro čoveku istekao ugovor, mislim, otišao je sa čelne pozicije. Sa druge strane, znajući i tvoje rezultate i kao pomoćni trener, i kao trener u mlađu, i kao klubski trener vrhunske i stvarno najveći moguće dostignuće, rekao si, pa dobro, ostvario je jedan okej uspeh i kao okej da sada idemo dalje. Naravno. Mislim, ja sam čovjek koji sam stvarno radio dugo i bio 20 godina u reprezentaciji. Kao drugi trener i kao prvi trener sam bio, imao sam tu sreću da trenujem mlađe, ove koji su posle nasledili da igraju u A reprezentaciju, prvaci sveta u Novom Sadu. Tamo je igrao Steph Curry, igrao i Jordan i Beasley, to su stvarno vrhunski igrači. I Francuzi su bili jako dobri. Oni su imali... Lepa konkurencija. Pa lepa konkurencija. Pogotovo iz današnje tačke. Da, i tada smo pobedili Amerikance u finalu. Da. I ti igrači, svi koji su, ja trenirao po klubovima, ti mladi igrači, su stasali i posle su nosili našu reprezentaciju godinama. Da, gledaj sad ova priča, sad mi pobedili, tamo i mi kad pobedimo, znaš ti nas obične koji pratimo sporadično, samo kad su te neke vrhunske utakmice, mi kažemo, o mi najbolji na svijetu, pa kada, nema kraja. Sad o ovoj turneji, ovih igrača, kao pa to će da traje onoliko. I sada, gospodin Pešić kada je bio u Hrvatskoj, povodom Dražena Petrovića i neke godišnje, on je rekao kao, eto, kao samo stižemo Hrvate, kao skoro da smo na njihoj liniji, da smo dotakli dno. U smislu, čak i u ovoj situaciji neka perspektiva ili budućnost podmlađenog naraštaja košarkaškog tima ovde nije baš svetla. On kaže to. To je on rekao tamo. To je on rekao, mislim da greši. Da, pitam te. Mislim, ja pratim malo košarku 50 godina još i tako da uvijek se pojavi neka generacija i kad osvojimo nešto, kao neće više nikada se pojavi ta da osvojamo te. Mi smo nacija za košarku, ljudi. Još uvek misliš to? Naravno. Imam mlade naraste koji stvarno stižu. Mislim, uvek se popunjavaju. I dobro škola. Škola, košarke, naravno.
Naši treneri koji su izvanredni klinci, koji rade fenomenalno, okupljaju tu decu. Imamo mnogo talenta, sada ih ne nabrajam, da nekog ne zaboravim. Kao što znam ja, kroz moju karijeru, da sam mnogo igrača da pokazao put da A reprezentaciju, koju niko nije ni smatrao da će biti reprezentativci. Tako da lako je kapitalce trenirati i kad svi znaju da će da budu neki igrači, recimo Peković, znali svi da je vrhunski igrač. Drugo, mladi narastaj stižu, mi nemamo stresa za našu budućnost što se tiče košarke, da nema problema. A ovi treneri koji rade tu, oni posle sebe hoće da bude potop. Uostalom, ne znam i njegovu izjavu. Svaka mu čast je napravio, on je dobar trener i sve. I to postavio. Ja ne znam uopšte što je Saša Đorđević odlazio uopšte. Saša Đorđević isto imao rezultate, a mlađi je dosta, na njima svijet ostaje. Imamo Sašu Đorđevića, Saša Obradović, imamo jako dobre trenere, tako i koji nadolaze. Treneri kasnije sazrevaju i vode te utakmice, vežbaju se stvari i bit će treneri reprezentacije. Da vi možete izaberati, ko bi sad došao posle Pešića? Ja sam već rekao Saša Đorđević ili Saša Obradović. To su dve naše legende koje su stvarno nosili reprezentaciju i ja ne znam što je odlazio. Mislim da Saša imao odlične rezultate, ali ja bi selektora samo na godinu dana, ne bi ja davao njima ugovore na 4 godine. A što? Šta menja? Pa zbog rezultata, ili tako? Aha, čim je? Samo kad je Pešić otišao, kad su izgubili od Italijana, pa nije se ni vratio sa ekipom, razumeš? Razumeš? I sada ima ugovor i dalje. Drugo, imamo dobrih trenera, mnogo talenata, jer ja pratim malo to, imamo par igrača za NBA, da si znamo, recimo iz Mege, oni imaju najviše tih i Partizana i Zvezde, imaju najviše tih igrača za potencijala za NBA. I nemamo šta da brinemo, zašto je to, uopšte ne znam što ste me zvali da vam pitate kao kakva je naša budućnost u košarci. Pa zato što gledamo kakve su nam generalno vesti u sportu, pa nam je košarka još i svetla tačka. Oni svi kukaju. I zato što si ti jedini odreagovao na vest da je Pešić otišao sa čela reprezentacije, kao pa dobro i to je normalno. Siste komu ugovor, pa neke ide, nema veze, ima mlađih, ja o tome pričam. A posle tih trenera onda ne treba da ga mazimo sad ništa, napravio odličan rezultat, poštujemo sve, zahvaljujemo se na tome i sad dolaze smjena generacije koje sam rekao ko treba da bude. Znači neki ljudi koji su zaslužili tu i koji imaju po 50 godina, razumije se. Jer ne možemo sad da damo Pešiću, ja lično mu ne bi dao 4 godine ugovor, znači on će da ima 80 do Olimpijade, tako do Los Angelesa. A šta je sa vama mlađima? Dobro, nisam ja, ne spadam ja u mlađe, ima mlađih dosta koji su zaslužili. Nema treba ljudi, trofejni trener neki koji ima iskustva i da se okupi. To je samo bitno, bitno je da te stavi neko da treniraš reprezentaciju, da ima sreće i da se svi igrače jave. I oni znaju da igraju košarku. Na to ste i rekli, ste rekli da ako nije i važnije od toga ko je trener selektor, je koji igrači će igrati. Da, mnogo je bitno za selektora da se jave svi igrači. Ako se ne jave svi igrači, kako mu fali nešto. I samo da kažem jednu stvar. Recimo, kad je bio Čović, pre 30 godina kad sam ja bio, kad je bio predsjednik Saveza, mi smo imali svi 300.000, da kažem je cifru, marako ono vreme, imali premiju, tako, znači, i volonterski smo radili, svi, kad je bio Željko Obradović i ja, kao pomoćnik njegov. Volonterski, svi smo radili i imali smo neke sitne dnevnice za kafice i za ovo ono, ali, ako bude zlato, imate 300.000, ako bude drugo mjesto, srebro, 200, i bronzana medalja, 100. E sad, mi smo uvijek imali zlato i onda smo delili svi 12 igrača i ceo stručni štab. E to je treba da se vrati to, a ne sad selektor da uzme neku cifru tamo, a igrači nemaju. I kada ih pozove, oni sad neće da se jave, idu sa familijama tamo na odmore, zasiđeni košarkom, sezonom, teška sezona, i onda kažu nije patriota, nije došao. Znači treba ili da budu svi plaćeni ili nijedan. Znači treba da bude ti čast, mi smo radili čast u reprezentaciju da radiš, ti smo to voljeli i nema taj osjećaj kad
uzme zlato, pa nas sačeka milion ljudi iz aviona, pa onda prate, pa onda zastave. To je za neko poštovanje. Da. Ne može... E sad, ali kad je u pitanju to ima se, nema se, pa sad nekako su te pare prešle na drugu stranu, uglavnom se igrači navode kao ti koji su dobro stojeći i koji u tom svom konformističkom načinu života, kada im je slobodno vreme, biraju da li će da igraju za reprezentaciju ili ne. Da, da. Kako ti sada vidiš tu ideju? Kako u stvari, ako si, kako kažu, najbolji motivator od svih trenera koji se dešavaju u reprezentaciji, kako motivisati igrače da zavole svoju poziciju opet u reprezentaciji kao bi onda? Pa kad dođu u reprezentaciju da se relaksiraju. Mislim, oni dođu tu da stvarno odrade svoj posao. Treba spomenuti, da kažem, i Vučića koji je najviše dao za sport. Mislim, što se tiče novaca i uvek je vaterpolo i svima je dao. I sva sreća da čovjek voli sport, da neki ljudi nisu davali ništa, razumiješ? Da je sport grcao, sad ima to i para, ima svega. Drugo, što se tiče motivacije, pa ti igrači treba da dođu da se relaksiraju ovdje i stvarno bude lepo da igraju za reprezentaciju, da imaju i da se nekad nasele, da ne budu stalno stegnuti, opterećeni s rezultatom nekim, pa ti napraviš neki štos, pa onda oni se nasmeju da se družimo, da se zabavimo. Što nama govori da ja i dalje volim da igram, da i dalje vole da igram. Naravno, pa da. Vi ne znate šta znači olimpijada, sam bio na 2-3 olimpijade, znači. I ta nova kad dođe i mi svi, onako kao naš blok, svi sportisti zajedno, tamo sipamo vodu, pa kao krene, pa mu dajemo aplauz. Pa to je, evo, sad sam se najezio. Znači, i to je neki doživljaj. To ne može da se, ni pare nikakve ne može da se... A kako ih onda motiviš? Rekao da nije lako svakoga opustiti, pogotovo ako neko dođe da prvi put igra. Znam kome treba da priđem, znaš, nekom nije do zezanja, znaš, neko ima tremu, pa ja ga opustam, pa ja znam kako ću da ga opustim, razumiješ, a nekom i ne treba, oni svi, kad ja uđem u svačionicu, oni, ja ulazim uvijek prvi pre selektora, i ja onda odmah da ih opustam, je li ti šta ovo, i onda, i zezanje, ali sve mu kažem istinu, znaš. Ko ima najveće tremu? Oni svi imaju treme, oni. Svi oni imaju treme. I Jokić? I Jokić, ima polako, kako će da odigra Bogdane, vidi tamo, ona se ono... Stvarno? Da, da, ja onda dođem, pa onda, tamo sam motivisao Bogdana, ja sam šutirao s centra, s njim zajedno, pa sam igramo, takmičimo se, pa za vreme treninga, i tu je to opuštanje jedno, i ovaj... više zezanja nego što bi trebalo da bude. Sad moram da vas pitam, izvini, Bole, samo još ovo da pitam, mnogo je žensko pitanje, ali moram, dok vi ovo pričate, ja sam odlepila gledajući ono, u takvim sam amerikacija, ono kad onako ponižavaju, pa se onako lože. Da to naše igrače iritira ili su oni sredljeni da to ne vide i ne primete? Ne, nije. Pripremljeni su oni za sve. Jel da? Jer mi smo izgubili zbog tih američkih nekih pravila, 3 koraka, 4, on ne firamo korake i mi smo izgubili, jer LeBron James uzme loptu pa nosi 4 koraka, napravi da koš, on mu ne svira ništa. I to je to. I tu te iritira to suđenje. A suđenje, ne ono, to je njihovo loženje. Amerikanci su takvi, znači oni to odmah, hey man, čim izađu iz onoga kvadrata, oni se zezaju tu, ona prave atrakciju unutra kad igraju i tako. Prepotentni su. Kao najbolji su, pa prepotentni. A mi to ne, mi samo gledamo i koristimo situacije da ih dobijemo. Mi smo Srbi, mi smo tu lukavi. Da, ali to je zvrlo, jer mi često imamo o sebi da razmišljamo kao malima i ni jadni, ni mali, a u košarci mi smo barabar sa njima stajali. Eto, zato ti pitam, jer se nije videlo da su iziritirani ičim? Nije, nema tu samo smo gledali igru, znači, zato smo i tu ih imali. Jasno, ako se sjećate pre utakmice sa Amerikancima, kad smo izgubili prvu utakmicu. Da, sad sam da te pitam, rekao si, pa oni niko nisu, uvek su bili tako, da ne možemo da se vadimo na to sad sa Amerikanci, onda, to je normalno. Jeste, a drugo, kad je druga utakmica, ja sam rekao, ako damo 15 trojki, pošto Amerikanci puštaju šuta 3 poena, a prvu utakmicu smo sve promašili, a Durant je sve dao ono tamo u prvo poluvreme, a druga utakmica, samo ako damo trojke 15, trebalo nam je 16 trojke. I sad imali smo šanse, Gudurić, Dobrić i Jokić je promašio 3 trojke otvorene u šutu. Tako da smo mi dali te trojke, jednu bar da smo dali,
da smo napravili 16, onda ne bi imali vreme da stignu oni. Da, i sad ono koji su bili tamo u Parizu, a i mi ovo što smo gledali kroz ekran ovako, imam utisak da nije samo pitanje sreće bilo tu, nego smo stvarno, i to što si rekao, krivili sudiju. Rekli smo, sudija je bio ipak delom njihov igrač, barem u tom posljednjem delu utakmice. Naš Bosanac. Da, što može naš ili da ti uradi, ne može niko. Ali hoćete mi daš svoju procenu ove generacije naše reprezentacije. Znaš, kad mi sad razmišljamo, pa čak i podbitno sve to normalno, doći će drugi koji će naslediti ove. Ipak jednog Jokića koji je najbolji na svetu. Bogdana, o kome pričaju tamo treneri u Americi, kako znaš, Srbi, jeste oni dobro igrali, oni imaju posebnu školu košarke koja ih uči da razmišljaju, tako razmišljanje, pa Micić, pa tako ta, ova, stvarno jedna vrhunska generacija. Pa imamo glavu da košarku, znaš, mi glavu imamo, ovaj, nama je dobro ovde ovo, znaš, Amerikanci to imaju na fiziku, srade na život, idu na mnogo više napada, skaču, pas ide, a mi više razmišljamo, mi hoćemo da, mi smo mudri od njih. Što je dobra taktika. Da, mudri smo mi u principu, od sve i Evropljana, znači, uvijek imamo nekog igrača, Jokić. Jokić je glava neviđena. Znači, on igra tamo... Pravila igru. Najbolji igrač sveta. Sad sam te pitam nešto, ali izvini, samo kao gledalac te pitam nešto. Je li mi to sad, zato što je Jokić, nekako uvijek Bogdanovića negde zaboravimo? Ne, Bogdanović je drugi bek. Kad centar tako razmišlja, Jokić je u principu playmaker. Dobro. Na njega igra, nema agresivnost, na njega se tiče petice, da ga čuva neka petica. I on je tu, sad distribuira lopte, dumpa, da, koš, pa onda tu smo mi najjači u toj glavi. Onda svima lakši bekovima idu na katove, kreću se svi, kako se zove, Milutinov isto, kad uđe unutra, nije ko Jokić, ali on je tu isto jedan dobar fizikus koji dobro igra, onda Petru Rusev koji mnogo lakše mu da igra sa Jokićem nego da igra u tandemu sa nekim drugim, razumiješ? I onda postaje i on već igra i svi su mnogo, 20% su bolji igrači. Kad imaš takve igrače. Bogdana čuvaju svi, znaš. Bogdana znaju da ima 3 poena. Zašto Bogdan nije ušao protiv Amerikanaca da šutne trojku da bude sam? Nego Gudurića, oni to čuvaju Bogdana. I Bogdan je isto legenda. Oni su sad već odlaze. Kako mi radimo to? Mi, recimo, kako su oni, kako stare oni, sad već ulaze u godine, znaš. I sad imamo, mi uvijek 2-3 igrače, recimo Jokića nekog podmlađa, ubacimo u reprezentaciju da se kali tu, da gleda malo, da ga vodimo tamo, da bude 11. i 12. pa mu poslije damo šansu da igra, pa onda on, da mu nije to strano, znaš, kad uđu ti mladi igrači, ono. I oni da i njima ostavimo, da njima ostavimo košarku. I da oni, pa tako idemo, popunjavamo po 2-3 igrača, pa onda ponovo mladi stižu, e to, zato nema problemu u našoj... Nema iz generacije u generaciju. I sad ono... Ne, napuštamo cijela generacija. Da. Samo stepenas to ovako se ide. I sad ovi kao ja, što imaju prostorni multiplex zahvata informacija, dakle, stignu, hoću ovo da te pitam. Ne znam koliko je teško, to ćeš bolje ti da mi kažeš koji si osvajao od juniora preko onih do 19 godina, najviša svetska odličija. Ok, možda kad izgubiš nekoga ko, eto, ko nije Jokić i ko nije Bogdanović i ko nije, je li imamo nove, a da ti znaš i da si ih video, nove Jokiće, Bogdanoviće, koje možemo već sada nekako da ih nadgradimo, damo im vetar u leđe i da... Ali su mladi još. Dobro, pitam, ko? Još su mladi, nekada, neću da kažem imena. Jer ima tamo u tvojoj biografiji, kažu, on je otkrio ovoga, jedno 10 igrača koji su kasnije postavili i svetske zvezde i neki koji su nam omogućili da ostvarimo medalje i sve. Dobro, neću da pričamo o imenima, dobro, dobro. Ali imamo. Mislio sam da se raspoložim pa da izvučem. Ne, možda je to, jer to taktika motivacije, da ne uzlete previše. Tačno. A drugo, ti su mnogo mladi, sada bi to treba da prođu malo, sito i rešeto. Znaš, mora malo da taj drill da prođu, znaš, i kroz klubove, znaš. I onda, ja imam 2-3 igrača, 2-3 pika i sad imam jednog igrača koji ima 22 godine, znaš. Ja mu kažem, rekao, dečko, posveti se košarci jedno 3 godine, da vidimo šta možemo. Imamo malo, sad malo i dresiram i glavu, da malo on shvati da je stvarno talenat. Znaš, on misli kao sad, svi ga šikaniraju. Pa, zato što idu Jokić i ovi su stariji, a ti imaš potencijala da
Da budeš u ovoj trojici. Da budeš u Los Angelesu. Znači, za tri godine... Ali vidiš, i ti kao motivator mu ne kažeš da budeš u reprezentaciji, nego da budeš u Los Angelesu. Naravno. Da šetaš, da ide s tamo da vidi. Čekaj, kad kažeš da se kali kroz klubove, pričali sa Avramovićem, gospodinom, i on kaže, kao imao sam sreću da se ne kalim samo kroz Zvezdu i Partizana, ili da nisam od onih koji su se kalili samo, nego da odem na stranu, da se iskalim, pa da se vratim ovde kao nekog. Jeste, bio za Bora Tatak, on je igrao je dobro, da sam ono iskreno. Ali igrao i za neki inostranik, pa došao, je li tako? Jeste, igrao. Je li to ideja? Zašto ne samo kroz Zvezdu i Partizan, nego... Znaš kako ja mislim, u Srbiji se postaje igrač, mladi igrač. Jer znate vi nekog da je otišao da studira u Ameriku i da je postao igrač? Niko. Tako, ni jedna, ja ne znam ni jedna. Zoran Radović je ono vreme isto se vratio pa kao postoje ovde neki igrač. Inače, tamo se ne postoje, nego ovde da prođu drill, da treniraju i kao što je Bogdan otišao u 25 godine i otišao u NBA. Tamo u NBA u Amerikancima je mlad igrač u 25 godina. Kod nas ova matora, materega, nema pojma. Razumem, to je poenta. E, sad ono što nekako primećujemo i na košarkaškom terenu, uglavnom kada pričamo o tim nekim koji nose igru, evo, Zvezda, Partizan, nije bitno, uglavnom su to neki stranci. Tu i tamo, neki naši igrači. A ti kažeš, nećemo imati problema sa mladim naraštajima. Kako sad napraviti taj balans, tražiti rezultate, ići prema super tim vrhunskim košarkaškim ligama, a opet zadovoljiti potrebu da nekako guraš svoje košarkaše, da nekako njima tražiš mesto u prvim timovima. Jeste, znaš šta je, sve su sada zeznuli Amerikanci, znaš. Tu uvijek oni zeznu nešto. Amerikanci, kad se pojavi neki mlad igrač, oni odmah sad su počeli da plaćaju. Znači, ideš tamo u školu, sad roditelji koji vjerovatno nemaju ni para, nemaju... Oni skautuju već ovo. I daju po 300 hiljada, recimo, zavisi od talenta, po 300 hiljada eura daju dolara, šta daju. I dete, i M studira, u Americi živi i 300 hiljada im daju. I roditelji sigurno da mladu decu 18 godina sadaju tamo na fakultete. Znimaš? Eto, i sad svi su zapalili to. Takav je zakon sada. I sad ću mi da, ja se tu plašim za našu košarku, da ne odu ovi mladi svi tamo, razumeš? I onda nemaš koga da forciraš, nemaš koga da, razumeš i to. Inače, svi gledaju u NBA. Ali sa druge strane, evo sad kad pričamo i da budemo realni, nikom ne treba uskratiti da može sebi da pravi bolje budućnosti, da se školuje i da igra. Da ćemo mi sa strane onoga, evo ti si istakao neke, ja sad mislim da su i u prošljim vremenima čak i ovi koji su bili pre, nekako zavisi koji je sport bio popularan, pa su u te sportove ulagali. Šta ćemo mi da uradimo na tom planu te neke politike sporta kod nas, da zadržimo te neke, ćemo da ih krijemo ili ćemo isto i mi u njih da ulažemo da ostanu ovde kod nas? Ne, pa treba ulagati, sigurno da treba ulagati u njih, da bi mu bilo sto bolje da bi on igrao ovde, znači, da ne idu za Amerika. Svima je san i svakom igraču NBA, znači. NBA, po mom, je mnogo lakše da se igra nego ova Euroliga. Stvarno? Pa da, mnogo je lakše. Tamo je cirkus, on, ja sam... Pa da, ali cirkus doteran do perfekcije. Da, jeste. Znaš, mi si koji zamišljamo, samo ti kažem, imam priliku pričam s tobom, ko zna kad će ovo da se desi, a o košar ti stručno. Znaš, mi si kad zamišljamo NBA, mi tu zamišljamo, jo, sad odavde, pa da koš, pa odavde da koš, pa ne gleda da koš odavde, i tako nam se nekako čini, a opet naši odu tamo i kažu, ej, ne moram ja sve to, i mogu i tako, ali umem i drugačije. Da, pa ja kažem da i Okrić da koš odavde i da odavde, isto djao, razumeš, a mislim da smo mi tu s njima i sad Amerikanci imaju pravila, znaš, pravila da ne može da se igra zonu, da ne može ovo, da nema, a ovdje se sve igra, ovdje se i mnogo trči i mnogo brze, tamo, vamo, oni igraju isto na više napada, igraju neku odbranu pa puštaju, pa lakše po meni igrati tamo nego i igraju se miliona, znaš. Igraju se miliona, šta? Oni samo daju pare, tamo imaju... Da, i se sad ti takmiči sa tim. Doduše, gledala sam ne znam koliko video ovog Curry-a, koga ga sam mrzela dok igrao protiv nas, ali stvarno kada gledaš koliko on trenira, oni treniraju potez, on uzme taj jedan potez, to nije baš naš mentalitet. I bez kraja, ne znam koliko puta dnevno ubacujemo, pa i ne znao.
Jesno, Kari igra je ovdje u Novom Sadu, znaš. Ja moram sada ispriznem nešto. Ja sam se skoncentrisao na Bizlija koji je bio prvi tamo na draftu, onaj Jordan i neki drugi, znaš, ovaj igrači. Sad ja nisam ni znao ko je Kari, znaš, ono. Prvu utakmicu on je dao 24, sad ja gledam, ko je ova budalesina, sutio sa 7 metara i kad smo igrali, sad mi je izgubio u grupi. Kad smo igrali finale, ja kažem Stefanu Markoviću, koji je moj igrač bio, ovaj u Hemeru, Stefo, kako se zove onaj tamo? Ja mislim da ga vidim, da ga zna, znaš, ono, kao ja ne znam, znam da nas je upropastio. I on kaže, Step Kari, znači, slušaj, vataj njega, ne puštaj ga, kaže, samo njega čuvaj, ovo nema veze, ovi ovamo dole. Skidaj mu se sledi. Kako on tada ima godina? Kako je mogo imati tad Kari? Pa 19. I tek on kaže, Stefan mi kaže, coach, neće da koš. Neće da koš. Jel da? I? I. Kad ga stisao? Stisao ga je ovako, dao je 4 bacanja samo. Bravo. 4 poena. Znači iza Karija ima leka. I mi dobijemo. Eto viš. I mi dobijemo. Ali smo igrali kombinovanu odbranu, to moram da kažem. E, i to si nešto pričao, da sad kao trener... Ima kombinovana odbrana, nekako je specijalna moja odbrana, nekako ja sam ceo život koji mi ta odbrana mnogo dala, znaš. Jednog pusta, dvojicu čuvaš i tako. Da. Ali u trenutku odlučuješ kog pusta. Više vaćaranje, znaš. Ali ja nisam na Šibić, ja sam na tri lavora i mat. Da, ali čekaj, ali to je neko znači. Ja neće si, ne radi sa Šibica. To je neki šmekeraj, to je neki šmekeraj, ali dobro. Hoću ovo da pitam, evo sad kad se vratimo sada i u ovaj sport i ovo znanje i Amerikanci, mi rekao si, pa nikada nije bilo drugačije. Uvek je to, oni su bili tu i igralo se protiv njih i tako i tako. Samo mi reci, šta je sad, jer sve vreme, ja nisam bio tu, bio sam u Grčkoj i cela kafana je gledala. I svi smo ono do zadnjeg trenutka i verovali smo da tu nešto. I šta je po tebi prelomni trenutak da kažu, evo, nećemo dobiti? Jer i sve vreme smo bili bolji. Sad, pitaš da za posljednje ovo. Sve vreme smo bili bolji. Ja sam verovao u pobedu. Pa ne, i ja sam, ali eto ta, zašto se nije desilo? Sve vreme smo bili bolji. Sudija i? Pa sudija i, promašili smo, kažem ti, nismo dali 16-3, nego 15. Ja sam rekao 15, ali ono. Ali imali smo 3 otvorena šuta, da smo dali 1-3, bilo bi sve okej. Koliko treba igračima to posla da prebole? Kako oni to posla u slučaju? Ja, znači kako, treba... Ili pustite da otpate svoje, da bi naučili... Da, pustite, ne diraš ga, ne diraš ga. Imaju i oni emocije i sigurno su hteli da daju, a nisu mogli, znaš, to je poenta te igre, znaš. Ali, dobro, dobro, mislim da smo se približili, pa vidjet ćemo dalje šta će biti. Sigurno im je to dalo i veter u krilo. Naravno. Mislim. Naravno. E što te kažeš, vidjet ćemo dalje šta će biti, mi očekujemo odgovor od tebe. A dobro, pa to šta će biti? U ovoj situaciji sad, kako misliš? Šta treba sve da se poklopi? Prvo treba naći predsjednika, razumiješ? Nekog privrednika koji će da nađe, da obezbedi pare, da ne može sad sve vući da nađe pare i država. Znači, mora da se nađe pare ovako, da se organizujemo, pa da ono odredimo selektora ko će da bude. Pa i sad su ove kvalifikacije jako nezgodne. Znači, kao sad ovi nemaju pravo da igraju iz NBA-a, nemaju pravo da igraju ovi iz Eurolige, onda ti sa ovim našim igračima igraš kvalifikaciju da bi se kvalifikovao da igraš na evropskom. Sada to, treba to sve da se poklopi, e sad brzo nam treba to. Brzo, da. Brzo sad, mora da bude na 10 dana, da vidimo ko će bude predsjednik, ko će ovo. Ajte vi. Ajte vi, ako neće niko. Ma ne znam. Što? A što ne? Ja sam čovjek koji sam trebao da budem pre 20 godina selektor. Dobro, i nije da nisi bio u prilikama da budeš najbliži do ili one koji vodi da dobiješ. Ali vidjet ćemo što će da odluče oni. Šta ti misliš? Ja uvijek dajem podršku svakom treneru. Znači, uopšte, nisam opterećen time. Volim srpsku košarku, to mi je ceo život. Malo da ti kažem jednu stvar i samo košarku. Ja sam košar igrao 21 godinu košarku i 30 i nešto godina sam trener. I da glupio sam si za druge stvari, ja ništa ne znam. Razumeš? Samo košarka, ko kreten. Razumeš? Samo gledam, čim se probudim, gledam ko sta ovo, ono. Sad se pitaju svi kao čekaj, ima neko i drugi posao. I onda sad tako odem u kafanu malo pa se malo opustim. Inači sam stalo uvijek razmišljam za srpsku košarku. I nije mi bitno, bitno je samo da trofejni trener, da bude taj predsjednik, da bude pismen čovjek, da dođe, da mi
da počnemo da funkcionišemo, da se okupe mladi, da se okupe te igrači i da se kvalifikujemo za evropsko prvenstvo i da krenemo da obilazimo te igrače koji, ako se igra za evropsko, pošaljemo trenera tamo u Ameriku da malo posjeti, da izvede Jokića na večeru, pa da neki drugi grad ovoga malog iz CSKA, isto Abramovića, da izvedemo na večer, da vide oni, da mislimo o njima. Ovako sve na divlje, samo niko ih ne zove, pa ti treba nešto, pa ovo ono, ne znam, da malo ih maziš, da malo paziš na njih. A koliko treba treneru sa reprezentacijom po vama, koliko biste im vi dali vremena treninga da budu zajedno reprezentacija pre nekog takmičenja? Mi smo nekad bili po dva mjeseca zajedno, znači. Pa na planinu, sad nema vremena, sad menjaju se vremena. NBA se igra, pa čekamo Jokića da dođe, pa ovoga, pa mu treba 10 dana da se odmori malo od njegovih... Sad se menjaju vremena. A minimum? 15 dana nam treba. 15 dana dođe pa se okupe. A ranije smo bili na Koponiku i u šumi dva mjeseca pa smo se pripremili. Mislim na onu generaciju Divac, Sasa Đorđević, Danilović i mi. Da. Kaže Rodri, a sad bacam na polje fudbala kad je Liga šampiona u pitanju, kao moguće da igrači počnu da štrajkuju zbog toga što imaju jako malo vremena za odmor. Stalno su utakmice i stalno im je taj raspored natrpan. Tako da pretpostavljam da je to u košarci jedan od usuda da ne mogu nekako da se uigraju i da budu zajedno. Ako nisu ovi koji su veliki u svetu i veliki u Evropi, ko su ti koji igraju u ovdašnjim klubovima sada, a da ih ovi već nisu oteli i da možemo na njih da računamo i da bi ti i sa njima napravio neki veliki rezultat, u što ne sumnjam. Pa dobro, naši igrači, ima dosta naših kvalitetnih igrača koji igraju i po naše zemlje i gdje možeš da ga uzme. Recimo Avramović igra u Rusiji, pa onda on ima vremena da dođe. Znači, to je mnogo važna stavka. Prvo imaš playmakera, pa onda imamo dva centra, imamo, ja sad sve imamo u glavi u smislu ko bi mogo da igra, znači ono. Ali savesti da jedno 30-40 igrača koji su tu, pa ćemo izabrati neke, znači. Izabrati neke, sad da ne pričam ja kad treba da dođe selektor na mesto, pa će, sigurno to je njegov posao, razumeš. Ali ovako, sad da pričamo i menima, nećemo, znači. A drugo, bit će sve u redu, mislim da svi od nas očekuju da će biti dobra i sezona i naša reprezentacija će uvijek biti u 4-5 ekipa u Evropi i u svetu. Stvarno to misliš? Uvijek. Dobro, ali evo sada da te pitam, situacija u košarci je nekako slična kao ona u fudbalu. I rano odlazite. Da, ne, pitate zašto. Evo sad, hoće da mi tražiš razliku, da mi kažeš zašto je ta razlika tu. Rano odlaze zvezde u inostranstvu, velike su pare u optici tamo negde, više im se igra tamo. U košarci isto kao i u futbolu. A opet u košarci bolji rezultati. Pa bolji, ali sad nemoj ga... Nemoj sad, evo ga, Dule Savić te gleda, samo ti kažem. Samo provociraš, Dule, da, Dule. Ćao, Duki. I sad u futbolu, u futbolu, mene nervira jedna stvar kad se tiče u futbolu, znači, futbola, jednom uđemo, ali svi volimo futbale, znaš. Jednom uđemo u 30 godina na svetsko i onda sad gotovo, tu se završava sve gotovo. I uvijek sam se čudio zašto ti igrači koji su cijenjeni u Evropi, recimo neki Vidić tamo i svi igrači koji su igrali po svojim klubovima i inostranstvima, oni su, dođu ovdje za reprezentaciju i ne pokazuju to znanje i to umeće za reprezentaciju, nego tamo igraju dobro. A ovdje nikad ništa nisu... Kod baš Vidića nađe. Neki bi se zakljali da je on jedan od najboljih. Pa najbolje Vidić, da sam i ovi drugi. Znači, nije ovdje bitno da ne nabrajam. Uvijek što slabije, slabija nam je reprezentacija, imamo dobre igrače. I zvezde. A kod nas je to drugčije. Mi smo imali uvijek, što se tiče košarke, mi smo imali uvijek te igrače, smena generacije i... Pa, mentalni sklop. Samo moram nešto da uradim. Ja nikako ne mogu dozvati da Dule Savić čeka. Ako je već ušao u studiju, evo na trenutak da se završio. Nije stariji čovjek nego jedna od najvećih zvezda domaćeg sporta. Evo se. Kako vi to sad desi, brate, Partizan zvezde i to se... Šta, ja sam sa Uba prvo. Znam. I tamo sam odrastao u Džajinu dvorištu, a i u kući otac nas je tako vaspitavao da poštujemo Partizan kao najveći rivala. Jedan deo mojih najboljih drugara su Partizanovci.
I to je za mene normalno. Kasnije kad sam došao u Zvezdu, to je još više učvršćeno, jer je politika Zvezde bila da je Partizan najveći rival, a najveći rival se uvijek najviše poštuje. Tako da, mi da se šalimo, nije to problem, ali mislim, sport je jedna vrsta prijateljstva, jedna vrsta druženja i širenja onog najlepšeg što postoji, a to je da pokažete svoj talent, da pokažete kvalitet i poštovanje prema rivalu. E, i samo to sad hoće da pitam, jer ovo nekako ostala sad romantizirana priča i viđenje sportu. Samo ću to da zametnem tu diskusiju i posle se pozdravim sa Mutom, ostaje Dule Savić kod nas. Ne izgleda nam tako, Dule. Muto, ne izgleda nam tako. Evo sad, moram samo nešto, ja neću dalje da idem o tome, ali prisustujemo nekim scenama i u košarci. Pa pusti navijače. A? Pusti navijače. Izvini, a? Kao dete pred izlogom vidi Muta mi priča, vičem, a izvoli Muto. Pusti navijače. Ali kako da ti kažem, to je usud, mediji, navijači, sve je to usud. Ali mi mislim da je to naš specijalitet. Pa gde su nastali huligani? Pa tamo gde je nastao fudbal, u Engleskoj. Ovo što se pravi. Jeste vidjeli pre par dana derbi u Austriji, Rapid i kako se zovu, tuču navijači, sušaju u teren pa se tukli. Pa to se dešava svuda. Poljaci. Pa i trebite u Poljskoj šta je. I na drugim mestima, naravno. Ali šta ćemo mi sa idejom da, eto, to nije bio specijalitet naš. I nije bila naša ekskluziva. Tamo negde jeste njihova bila. Jel imate vi ikakvu ideju da to može nekako da se malo ili korak vrati unazad? Da sport opet dobije taj oreol slave, drugarstva, lepote... A to nema kod navijača. Drugo, ja znam kako, zašto mi ne možemo da napravimo kao u Engleskoj. Otvoreno, nema žice, nema ni samo otvoreno. Ovako, uđeš 3 godine zatvora. To je lepa ideja. To je lepa ideja. Recimo, u Engleskoj nema... Da, da. Ono, ranije su Englezi skakali, se kaže Duki, da su to sve bili huligani, ono. E sad, samo ogradica mala, onako, ono, i sad ako preskočiš 3 godine zatvora. Jer hoćeš ti da kažeš, može se samo ako se hoće. Pa da, mora da sredi. Ček samo pre nego što nam ode, imam jedno majčinsko, a posle ću isto da pitam za vas. Pa ne, zato što, ajmo sad i ti malo mladima, jel, koji treba da dođu. Da. Znači, ne pričam iz pozicije bolesno ambicioznog roditelja koji hoće da mu sin igra u NBA. Ne, pričam o majici deteta koji trena košarku ili fudbal. Bojim se da sam za fudbal dobila mnogo sličnih odgovora, kao vrlo je važno gde se trenira i u početku, a za košarku se nadam da nije tako ili grešim, jer svejedno gde dečak od 9, 10, 11, 12 godina trenira, doći će prilika da ga neko vidi skautu i da stigne gde treba ako vredi, ili nije svejedno? Ne, znači kako, ti klinci koji počinju da igraju mora prvo da zavole, znači ono, i mora da nađu sredinu jednu gde se dobro radi, znači. Znači nije svejedno. Nije svejedno u smislu škola košarke, sad pričamo o košarci, Dule će da pričamo o fudbalu, ali gde se dobro radi, znači gde su dobri treneri, gde nisu treneri sa ulice, ima dosta trenera koji su sa ulice. A kako da to jedna obična majka znači, te nam kažete, možete nam kažete, gde je dobro, par klubova gde treba majke? Ja mogu da kažem da se najbolje radi u dinamiku, znači. Da se radi i mega. Bog je prvo sebi napravio bradu. Dobro, a posla dinamika? Ako ne možemo da se uvaćemo, ne, pa ne, ima dosta ovih, a ja garantujem za te, ima mega dobro radi, rade svi Zvezdi i Partizan, normalno da rade, razumiješ, ali ne može svi da igraju u Zvezdi i Partizanu. Naravno. Ali dinamik je škola razvojna, to smo ja i Velja Jović napravili da se razvijaju deca, da imaju dobre trenere, imaju dobre trenere. Mi smo mislili o tome koji su završili škole, razumijem, kad sam mogao ja da završim školu za trenera, može i svi mladi, da imaju svi, da su specializovani za košarku i da rade. Ne mislim na difovce, one svi po 10% znaju nešto i svi se prave pametni. Nego specializuju se za fudbal, za košarku i to je taj dinamik naš. Okej. koji dete mora da dođe ino. Odlično. Dule Savić može da bude s nama ovde do 1. Mogu. Zato se pozdravimo sad. Mogu i dalje. Može i dalje. Završio sam to. Ti kažem da si ti nama živi zdrav i da shvatili smo da sve može da bude i ništa nije neobično sa idejom da je sve u korist sporta. Naravno, naravno. Srpske košarke. To gledajmo, srpsku košarku. Tako je. Nije bitno ko će šta da bude. Vazi pravo. Hvala puno, vidimo se. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.